Evo kako privodimo ove grube radove kraju, da napravimo jedan mali presek i da kažemo šta nam je neki dalji plan i cilj sa kućom. Ovde, u ovom delu će biti terasa. Terasa, 1,5 m širine, 2 metra dužine. U ovom delu smo planirali stepenice, znači za ulazak na terasu. Ovde će biti prostor najverovatnije za ljuljašku, a sa ove leve strane kuće će biti spust toboganom u bazen. Ovde smo planirali bazen, a ovde da bude tobogan. Tobogan će biti 1,50 m